Posle 4 decenije rata protiv trgovine drogom i uprkos podršci SAD-a, Kolumbija je i dalje glavni i najveći proizvođač kokaina na svetu. Narino i Putumajo na granici sa Ekvadorom su najproduktivnije oblasti sa oko 90.000 hektara. Oblast Katatumbo, koja se graniči sa Venecuelom, je na drugom mestu sa oko 42.000 hektara plodnog zemljišta na kome raste list koke. To je samo početak piramide. Dalje, organizovani oblik distribucije kokaina podrazumeva hiljade narkovojnika širom sveta. O tome govori i podatak da tržište narkotika u Evropi godišnje iznosi oko 30 milijardi evra. U isto vreme, u više država Južne Amerike, proizvodnja narkotika iz godine u godinu raste. Verovali ili ne, proizvodnja spada u jeftinije grane narkoindustrije, jer su u ekonomski nerazvijenim zemljama Južne Amerike za mali novac ljudi spremni na velike rizike. O zaradi organizatora krijumčarenja kokaina govori i to da se u Brazilu kilogram čistog kokaina može kupiti za 2.500 dolara, dok je cena u Peru i Boliviji još niža. Isti taj kilogram kasnije se u Evropi preprodaje po ceni i do 40.000 evra u zavisnosti od takozvanog stepena čistoće. U prošlogodišnjem izveštaju, koji su zajednički objavili Evropol i Kancelarija Ujedinjenih nacija za drogu i kriminal, stoji da su narkoklanovi sa Zapadnog Balkana sve zastupljeniji u svetskoj mreži trgovine narkoticima. Iz Pljevalja do Latinske Amerike, preko okeana do evropskih luka, prema vrhu piramide dobro organizovanih svetskih narkokartela. Ko je Goran Gogić u toj piramidi, koji je optužen za pokušaj šverca 22 tone kokaina? Koja je uloga srpskih i crnogorskih državljana u svetskom lancu trgovine? Kako se kokain brodovima transportuje iz Severne i Latinske Amerike ka evropskom kontinentu i ko je najveći distributer kokaina u svetu? Na ova vrlo kompleksna pitanja večeras odgovaraju moji uvaženi gosti. Sa mnom u studiju je Žarko Popović, nekadašnji načelnik odeljenja za krvne delikte, i moj uvaženi kolega Rajko Nedić, odgovorni urednik Kurira. Gospodo, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u emisiju Sijanje. Hvala na odvojenom vremenu, pogotovo tebi, Rajko, pored svih obaveza. Pre početka našeg razgovora pogledat ćemo kratak uvodni prilog. Goran Gogić jedan je od sedmorice uhapšenih u velikoj akciji DEE u junu 2019. Uspeo je da pobegne sa svojim drugom i od tada se krio u Americi. Međutim, petorica uhapšenih priznali su krivicu i otkrili gde se nalazi Gogić, objašnjavaju upućeni, a njegov zadatak u klanu bila je organizacija transporta. Brod, taj kajan, plovi pored Čilea, Kolumbije, Paname. Za to vreme tog puta, znači, prilazim u gliseri i izbacuju drogu u more. Onda brod sa svojim dizelicama i mrežom kupi te pakete kokaina i tovari u kontejnere koji su specijalno napravljeni na brodu. Najviše kokaina stigne iz Južne Amerike i to brodom, zbog velike nosivosti i lakog sakrivanja tereta. Zbog toga se članovi bande regrutuju u pomorskim zemljama, poput Crne Gore i Hrvatske, objašnjavaju stručnjaci. Pomorci su traženi profil u svetu organizovanog kriminala. Znate, imate časne pomorce koji rade svoj posao, ali imate one koji ovi vrbuju i na taj način. Upravo zato i u tom segmentu, zato što imaju takav profil, ljudi školuju, oni uspevaju da nađu pomorce koji će zloupotrebiti svoj položaj, svoje radno mesto ili šta god da za određenu količinu novca, koje nekada nisu male, prebace tu količinu narkotika. Bande su organizovane kao multinacionalna kompanija koja širom sveta ima svoje podizvođače, a uloge su precizno podeljene. Naši ljudi rade transport, logistiku i rade obezbeđenje. Jer je zahvaljujući ratovima u bivšoj Jugoslaviji mnogo paravojnih, parapolicijskih jedinica je rasturilo posle rata. Onda su oni svi ostali bez posla. To su hiljade ljudi. Onda su tih hiljade ljudi otišli u Ameriku. I tamo su dali, da kažemo, recimo, zaštitu južnoameričkih kartela, gde su jeftini, a profesionalci. Nakon najveće zaplene narkotika u istoriji Amerike u Filadelfiji 2019. gde je uhapšena Gogićeva družina, State Department zabranio je bilo kom crnogorskom mornaru da uđe u tu zemlju. Valentina Danilović, Kurir televizija.
Rajko, mi ćemo večeras na ti. Negde moje prvo pitanje, koje za sada informacije imamo o 42-godišnjem Goranu Gogiću, crnogorskom državljaninu iz Pljevalja, nekada perspektivnom bokseru, koji ima vrlo značajnu i svetsku boksersku karijeru, koji se svojevremeno družio i bio lični telohranitelj današnjeg ukrajinskog gradonačelnika i čuvenog boksera Vladimira Klička. Šta još znamo o njemu? Pa moram da vam priznam da je bilo iznenađenje kada smo čuli njegovo ime i prezime. Znači, on jeste u nekim krugovima bio poznat bokser, ali kada se pogleda njegova biografija, znači, bavio se sportom, radio neke poslove obezbeđenja, posle se, kada je radio u Ukrajini, sprijateljio sa braćom Kličko, to je isto, su neke nezvanične informacije da je bio njihovo obezbeđenje, da je bio sparing partner i da je tada počeo boksersku karijeru koju je završio pre 10 godina. Ono što takođe znamo da je on bio u Majamiju na nekom skupu, kao što je rekao njegov advokat, da je kad je seo avion, znači da su ga uhapsili, za događaj koji je u stvari iz 2019. godine, kao što smo i videli u najavi, znači više od 20 tona kokaina i naravno to je još jedna od priča naših državljana koji su uvezani, znači u taj veliki šverc droge, uvezani sa tim južnoameričkim kartelima i koji su neka spona, znači, na putu ka Evropi i ka organizovanim kriminalnim grupama sa Balkana. Sad tu su spekulacije da li je to ta droga išla nekom od crnogorskih ili albanskih klanova, ali uglavnom nije ništa čudno, znači, što je se radi o da se radi o crnogorskom ili srpskom državljaninu. Naravno, ovde je svima opet nije jasno otkud bokser u toj priči, ali kažem, on je već godinama putovao po svetu, borio se i sigurno je da je vremenom ušao, znači ušao u te narkokombinacije i da je, kao što i u najvećem broju slučajeva bio zadužen za tu logistiku, znači od trenutka utovara kontejnera iz Južne Amerike, pa kasnije do istovara u nekoj od evropskih luka i kasnije verovatno je pratio taj tovar dokle imao, da kažem, koji imao bio zadatak, dotle je radio. Žarko, govorimo o tovaru koji je uslovno rečeno pao 2019. godine, dok je Goran uhapšen 3,5 godine kasnije. Šta govori to vremensko razdoblje? Da vam kažem, prvo, Amerikanci se ne zaleću na ta hapšenja, a odnosno njihove agencije ili službe, DEA posebno i FBI, oni to vrlo temeljno rade, ubacuju svoje undercover agente u te organizacije i oni žele detaljno da izvrše istragu da bi posle taj postupak na sudu bio vrlo efikasan i delotvoran. A samim tim oni obezbeđuju i ove, kako se zove, saradnike, pokajnike u krivičnom postupku. Vidite, njega su prodali njegovi drugari. Posle par, tako je, koji su navodno radili sa njim. Sve sada to treba dokazati i videti američka policija sa kakvim dokazima raspolaže protiv Gogića u ovom slučaju. Možda je njemu to namešteno, znate, i tako dalje. Ima tu 1000 varijanti, ali američka policija, verujte, ne pravi greške u takvim situacijama. Oni su vrlo temeljni u tom svom poslu. Drugo, oni moraju od 2019. pa do danas oni su morali da izađu s izjavom koji je stepen čistoći tog kokaina. Ko to određuje uopšte? Laboratorije. Nadležne forenzičke laboratorije, na koje su kompetentne i imaju licencu to da rade i da daju sudu. Zaplenjeno toliko i toliko tona kokaina, čistoće te i te. Mešano s tim i tim ili apsolutne čistoće. I to mora da se izađe u javnost. Mogu ja zapleniti 20 tona kokaina, a čistoća kokaina bude 4%. Onda je to neka nameštaljka, ovamo si se zamajavao sa tim, a prošlo ovamo možda 150 tona čistog kokaina i tako dalje. To su vrlo složeni poslovi. Šta to znači, da je to nameštaljka za javnost? 20 tona? Ne kažem ja u ovom konkretnom slučaju, ali mora u javnost, Jelena, da se izađe koja je čistoća. Ja znam, u toku krivičnog postupka na sudu, sudija uvek traži da se vidi čistoća zaplenjene narkotičke supstance. Znate, imali ste vi slučajeve, padne čovek u Beogradu sa 5 kilograma heroina, a ima 2% heroina u tih 5 kila.
A šta suštinski označava u strategiji, šta označava čistoća? Da li je to negde i parametar kilometraže koju ta droga da vam kaže? S obzirom da se u Latinskoj Americi kupuje čista droga. Oni u Latinskoj Americi kupe kvalitetan i čist kokain. Onda vidite, kod najlakše kupiti robu. Najteže je obezbediti transport robe. To je najkompleksniji posao u radu sa kokainom. Hoćete znači, da kažete da tu... To radi policija i tajne službe. Poslovi. Ne, to rade tajne službe, obezbeđuju bezbedan prenos od tačke A do tačke B. Ako je to njima u interesu, da bi uzeli određenu količinu para koja je potrebna za određene njihove operacije, kao što je ovaj slučaj sad u Ukrajini. Ja sam to jednom, ja mislim, u vašoj emisiji ili ne znam gde, kad je Rajko bio onaj sukob u Centralnoj Americi, oni sandinisti i ono što su se tukli sa ovim američkim plaćenicima. Tu je operativac CIA na aerodromu u Ekvadoru fotografisao i dokumentovao pretovar kokaina koji je došao iz Kolumbije, gde direktno Pablo Escobar pretovarivao sa njihovim predsjednikom kokain iz aviona u avion. Zašto? Da bi ovi sandinisti kupovali oružje i branili se od američkih plaćenika. I tu je ovome kraj Escobaru bio. To su, da vam kažem, nisu to jednostavni poslovi. Ne možemo nas 50 došli iz Srbije, bili u ISO-u, bili po kojekakvim ratištima i sad mi 22 tone da prevezemo iz Kolumbije u Španiju. To ne može Jelena ni pomoću, što kažu, filmskih trikova. Tu moraju mnogo složene službe određene bezbednosne da učestvuju u toj priči. Opet vam kažem, obezbediti transport od tačke A do tačke B, to je najteži deo posla u celoj priči. Mi sad na Kosovu imamo 4 porodice koje na godišnjem nivou zarađuju 4 milijarde evra od kokaina. Na godišnjem nivou od 2 do 4 milijarde. 4 porodice. Pored kokaina rade oružje, rade automobile i rade trgovinu sa ljudima. A pod trgovinom sa ljudima podrazumeva se otimanje dece i vađenje organa i njihova preprodaja bogatim ljudima. Pa je znate da je onaj čuveni američki biznismen, onaj što je umro skoro, kako se zvao, 5 puta su mu srce menjali. David Rockefeller. Rockefeller, tako je. E, to je ta priča. Da, on je imao čak, mislim, 6. Tako, 5-6 operacije. Jeste. Eto, to je to. Valjda je mislio da neće nikad umreti, onda, eto. Evo, ako taj, kao što je Žarko objasnio, najlakše je kupiti robu u siromašnim zemljama Latinske Amerike, gde se ona na licu mesta u tim džunglama i tim divljim laboratorijama proizvodi. Da li negde kada govorimo o tom transportu, nevezano da li je on propraćen i zaštićen od strane službi državne bezbednosti, da li američke ili španske, ko tu stupa na scenu? Šta je suštinski ta logistika? Da li su tu negde balkanski narkokarteli i državljani bivših jugoslovenskih republika? Da li oni tad dolaze na scenu? Pa kao što je Žarko rekao, to je najbitniji moment, znači uglavnom se u tim velikim kontejnerima zapravo. Inače kažem da je to, da se radi o toliko velikom poslu, da dok mi sad pričamo na desetine kontejnera sigurno punih kokainom prelazi Atlantski okean. Znači, ja se izvinjavam, rekli, podmornice su nabavili za te. Danas smo nešto pričali, pa se kolege šokirali kao 22 tone, dobro, pre 3 godine. Ti si me šokirao danas kada smo u neformalnom razgovoru, kada si mi rekao da nisu samo brodovi, pored, postoje i avioni, ali postoje i male podmornice. Imaju te podmornice, postoje, znači, ovi jahte, mali brodovi, sve. Onda, recimo, sad poslednje vreme i trend, mada tu ne znam koliko može količinski da se izbaci sa broda, znači imaju čoveka koji pored kontejnera izbaci u specijalnim tikesama folije, onda ga ronioci prebace. Međutim, podatak, uglavnom, znači, naravno, znamo da je većine su luke, znači zapadnoevropske luke, posjećemo ovim, da kažem, na prostoru bivše Jugoslavije i istočne Evrope. Ono što je zanimljivo, recimo, u Rotterdamu, vi imate, nedavno je bio slučaj, te ljude koji čekaju sad. I sad imate u jednom trenutku da imate 100.000 kontejnera. Znači, to je opšte ludilo ne samo za kokain, nego i običnu robu. Obično, naravno, ide u tu kvarljivu robu dalje, kroz, kao što smo videli, za Crnu Goru, pulpa ili banane.
I onda imaju, postoje tamo ljudi koji čekaju kontejnere. Desi se da bi zavarali trag iz kontejnera u kontejner ubaci. Sad u tom opštom, da kažem, metežu treba dobiti propusnice, treba ući. Dešava se da se oni sakrivaju po kontejnerima i skoro su se bili, skoro su bili zaključali. Zato što je veliki broj, veliki broj ovaj kontejnera. Ali da li tu tačno postoji, tačno taj labirint? Pa naravno, i sad tu je najjača logistika. Znači on kaže da taj kontejner je sačekaj tu u određenom trenutku da li mogu da izvuku robu pa da prebace ne znam, u kombi ili ne znam, neko drugo plovilo ili da ga prebace drugi kontejner koji će možda biti transportovan u neki drugi deo Evrope. Znači, veoma je komplikovan taj deo tu. Ljudi uzimaju možda par stotina evra po, ne znam, da li kilogramu, ne znam, kokaina, spavaju tamo pod okovima. Baš kada sam i čitao neku reportažu o njima, jednom momentu su, kad su spavali u kontejneru, hermetički su ih otvorili. Oni su, kad su počeli da se guše, počeli da tražu, poslali su SOS telefonom i ceo dan je trebalo policiji da ih nađu, jer ima 100.000 kontejnera, znači totalno 40 km recimo dužina teroterenske luke. I znači u tom opšte, znači tu je sad bitna logistika i to je taj prelomni trenutak kada se ta roba prebaci, kažem, ili možda na drugi brod, ili sad na obali pitanje kako, znači kad se istovari, uglavnom je, kažem, među kvarljivom robom da se tu da se ne bi, da bi se ubrzao proces i da bi carinici bili pod većim pritiskom. A i kućići da ne nanjuše drogu. Naravno. Usmrdi se ta roba neka krava unutra. Tako je, daj i to. I ona, znate, zavara pse ove koji su, da kažem, izdresirani za pronalazak droge. Da, onda je to ključni trenutak, kasnije kada se to rasporedi. Oni su beskrajno inspirativni. Da, pa evo imamo slučaj kada se natapaju, znači, odela, bilo je skoro i kada su među pomešali su sa gumom, znači sečenom gumom. I taj hemičar je uspeo da zavara trag policiji. Uradili su test, znači 2 tone te neke isečene gume su je bila koja je pomešana s kokainom. I pas je nanjušio, dao im je signal da se isto nešto dešava i onda su išli u posebnu laboratoriju gde su jedva uspeli da razdvoje i da shvate da je tu, da je substanca ušla u gumu. Da, ja koje su posle izvlačili. Tako da to isto su metode. Ali kažem, klasično je ovo kontejnerski među voćem i sad naravno neki kontejneri što namerno, što nenamerno padnu, ali nemoguće u toj opštoj, kažem, to je ogromna količina, ne samo to je ta luka, nego i ostalo je zapadnoevropske. Koliko uopšte procenata tog tovara bude otkriveno? Pa malo, kažem, mi u ovom trenutku da pričamo ko zna koliko plovi, to je ogroman posao i verovatno oni uračunaju gubitke. Čim je niska cena droge u svetu, znači da je ponuda na tržištu velika. Oni čak za 25.000, recimo, evra ili dolara, ne znam, već u Americi. Ovde već dođe 6-7 puta više. Jednostavno, oni verovatno to kalkulišu. Naravno, nekad i oni se žrtvuju pa prijave ili svoje ljude koji hoće sa terase, plus imamo i ovu kontrolu. Kao što je Žarko rekao, deciljano ih prate mesecima da bi videli koje su putevi. I posle, naravno, kad tu krene u Evropi, kasnije idu ti drugi su, znači, ti sistemi dali šleparima, kamionima i naravno tu dolazi do izražaja ta balkanska, da kažem, mafija ili govore isti jezik, sve više se čak i nakupljaju po nacionalnosti, nego jednostavno su tu grupe zbog jezika i rakšeg manerisanja po regionu. Sad recimo u Sloveniji taj je ogromna kavačka plana, od 50 njih samo su, manje od 20 su bili Slovenci, znači svi su ostali. Tako da se to oni, naravno, bilo je to i u vreme rata, kamoli i danas. I onda se to kasnije umrežava, ide, kreće i širi se po celoj Evropi, a neki podaci su da čak, koliko sam ja negde pročitao, više od 4 miliona ljudi u Evropi koristi samo kokain. Znači, to je jedan ogroman broj ljudi i ta cena je, kažem... Veliko tržište, da. Da, i manje više ta cena se zna od 50 do 100 evra, znači 50 je ona klasika, gram, a 100 je... Gram je u Beogradu 80 evra. I onda kažu, priča se da je taj ekstra čist da prelazi 100, da je uzimaju baš ovi bogati ljudi, ali kažem da je u trendu to korišćenje kokaina i među mlađim ljudima i pre svega biznismenima, mladim ljudima koji imaju... I sportistima, Rajko, nažalost. Koji imaju mnogo novca i ukoliko postoji, vi možda bolje znate ta neka priča da kada se konzumira taj čisti kokain, uz određene, naravno, mere da se ne pretera, da to možda se razvuče na više godina. Tako imate ljude za koje nikad ne bi rekli da... Vikend šmrkač. Pogotovo vikend, kažem, ima dosta biznismena, mladih ljudi koji su uspešni, imaju novca i žele na taj način da se, da kažem, taj neki... Sastavni deo provoda nekog njihova. Tako, taj neki provod, višak stresa, uz, naravno, ekskluzivna mesta da izlaze i to je uobičajeno, mislim, uobičajeno, nažalost, u svetu. Ali, kažem, to naše tržište i dalje izuzetno malo za ovo koje u Evropi. I siromašno. I mi smo uglavnom u tranzitu. Malo tržište, a svugde smo prisutni. Prisutni smo u tim
u toj velikoj, ogromnoj mreži distribucije, mi smo malo tržište, mali broj stanovnika, logično, ali smo negde prisutni od same Kolumbije do tih krajnjih. U stvari, evropske i crnogorske i hrvatske luke nisu krajnja tačka. Kako od, kada se završi taj vodeni put, kako se kokain distribuira kopnenim putevima? Ja vam opet, Jelena, kažem, droga se sačekuje u Španiji najviše i u Holandiji, ovo što je Rajko rekao, Rotterdam. Italija se izbegava zato što policija tamo stvarno radi ozbiljno svoj posao zajedno sa američkom policijom. Evo sad su neki dan uhapsili ovog vođu one, kako se zove, Gradenta, ima neki... Da. Rajko, zašto tamo radi policija De. Svoj posao, a u Holandiji... Zato što imaju gorka iskustva sa mafijom, gde poginu ogroman broj ljudi, policajaca, tužioca i tako dalje. Oni imaju jako teška iskustva. Jer Sicilija je prva bila u Evropi koja je krenula da radi mak, da ga prerađuju heroin i da ga izvozi za Ameriku. Znate vi slučaj svi, Tota Rina, kakav je haos napravio, koliko je pobio tužilaca, policajaca i tako dalje. Italijani su se vrlo ozbiljno posvetili toj borbi. E sad ovo da vam kažem. Mi ne treba da živimo u zabludi da su naši ljudi nešto bitni u tome. Oni uglavnom čuvaju plantaže i oni se bave poslovima obezbeđenja, pratnje i tako dalje. Albanska mafija na koja radi na Kosovu, pre svega porodica Keljmendi iz Peći, ona je zadužena za ovaj deo Evrope i generalno za distribuciju kokaina na evropskom kontinentu. Čak talijanska mafija od njih kupuje kokain i heroin. Znači, 4 porodice imaju sad na Kosovu koje to rade. I oni jedan deo droge nabavljaju iz Turske, i Albanije. Govorite o heroinu. O heroinu i kokainu. A pre svega heroinu, pošto je Turska veliki uzgajivač maka. I Afganistan. To su Amerikanci, su ceo rat vodili zato što su imali neograničenu kontrolu nad tim makom u Afganistanu, od koga su prerađivali heroin i finansirali su taj rat u Afganistanu. Ostavili su oni svoje pipke i dan danas u Afganistanu, verujte mi, svoje operativce, ljude, zbog ove situacije sa Rusijom i Ukrajinom, što će vreme to i pokazati. E sad, ovde u Evropi su glavni šiptari. Porodica Takjeljmendi i još 3 porodice, one pokrivaju ceo evropski kontinent sa kokainom. Šiptarska mafija sa Kosova. Ali kad kažete šiptarska mafija da. Sa Kosova pokriva ceo biznis, yes. Šta to podrazumeva? Podrazumeva? Da li oni faktički, da li njihovi ljudi kupuju kokain u Latinskoj Americi, oni daju prebacuju pare, do Luka i distribuiraju po zapadnoj Evropi? Jelena, kome oni daju pare, to je teško reći iz ove pozicije. Kome oni daju pare i kako te pare idu, to se ipak ne zna. U Kolumbiji postoje ekipe narkokartela i u Meksiku. Vi znate koliko su oni surovi u tom poslu i oni uzimaju novac. A ovi svi ostali ljudi bave se, znači, nekim transportom, obezbeđenjem i dostavom do krajnjeg kupca. Policiji je najvažnije krajnjeg kupca da uhapsi. Ako ti presečeš lanac, ništa nisi uradio. Jer oni ljudi koji su u sredini lanca, oni ne znaju ko je krajnji kupac. Vi ste onda zna za Keljmendija da ta ide droga, nema pojma. Njegov posao je, na primjer, od Beograda do Preševa da preveze 2 šlepera kokaina, on nema pojma dalje šta se radi. E sad, s kim su oni tu u dosluhu? Ne mogu ljudi, shvatite, evo to mogu da kažem na svakome mestu, ne može ni jedan narkokartel da opstane, a da nema podršku određenih državnih struktura. Da li su to službe bezbednosti, da li su to ljudi iz političkog establishmenta neke države, to o tome možemo da pričamo. Ali ne može nijedan klan da opstane bez te podrške. Pa što želite da kažete, Žarko? Želim da kažem... Obzirom da su zemlje bivše Jugoslavije u jednom trenutku bile rasadnik navodnih narkoklanova. Narkoklanovi kod nas ne postoje u pravom onom smislu reči. Ali vi sad kažete da smo mi samo čuvari plantaža. Mi smo najobičniji, što bi rekli, rudari bili u toj priči. To mi je neverovatno. Pa verovatno, evo, ja vam, zato što znam. Recimo,
50% ljudi iz ISO-a otišlo je da radi, da čuva plantaši. Jer nisu imali od čega da žive. Ne zato što su oni kriminalci. Oni su otišli tamo kao dobro obučeni vojnici i specijalci da čuvaju plantaši. Kako to izgleda? Vi u džungli sa vojnom opremom stojite? Tako je, sa vojnom opremom i čuvate da nema potkradanja, da neki suparnički klan dođe da vam otme laboratoriju i tako dalje. I ako nekoga treba skratiti za glavu, oni su tu i tako dalje i tako dalje. Oni se ne bave, kako bih rekao, organizacijom i transportom kokaina, odnosno njenom prodajom. Izvinite, Žarko, važno pitanje. Šta su onda 2019. radili ovi crnogorski mornari? Crnogorski mornari su odavno... Koji su sada svedoci, saradnici protiv Gorana Gogića. Oni dobiju pošiljku. Dobiju pošiljku. Utovari se na brod ovo što je Rajko pričao. Njihov je posao da tokom transporta ta pošiljka bude bezbedna i na određenom mestu oni ostvaruju kontakt sa ljudima u nekoj luci, obeleži se kontejner koji je njihov i to je njihov krajnji posao. Ništa oni tu posebno, Jelena, ne rade. I vidite da su oni ladno prodali ovoga Gogića u toku istražnog postupka, a ko zna koliko je tu ljudi još umešan. E sad, pitanje je koliko oni imaju dokaza protiv Gogića da je on u konkretnom slučaju učestvovao u toj distribuciji. To sve će se pokazati tokom sudskog postupka. Ali ja mislim da Amerikanci se ne zaleću onako na suvo, pa da posle... Jeste, oni to ozbiljno ljudi, vrlo ozbiljno... Pa oni su poslali Hrkalovićku u zatvor. Gde je Američka? Ne naša služba. To što Bata Gašić priča da je on to odradio, to nije tačno. Gde je Američka je našem predsjedniku, što je okej, ništa ja tu ne smatram loše, dala operativni podatak sa određenim fotografijama i rekla ovo su vaši visoki politički dužnosnici i moraju biti uhapšeni. Ona je, kaže, vaš državni sekretar za policiju, kako ona može u Kotoru za jednu noć da potroši 17.000 evra i to kešom da plati račun? E, o tome se radi. Sale Mutavi nije ubijen zato što je Sale Mutavi, što je vođa navijača Partizana, nego što je skratio, ja mislim, Škaljarski klan za 5 kilograma kokaina. I zato je dobio po glavi. A Dijana Hrkalović je pokrivala tu priču. E, ja prvi put sad iskreno pa evo, vas čujem. Žao mi je što prvi put, Jelena, čujete. Možda nisam to trebao da vam kažem ako ne odgovara koncepciji emisije, ali to je živa istina. To je policijski operativni podatak. Zato je ona istradala na kraju kraja. Kada govorimo o podacima, Rajko, gde se Srbija nalazi na toj balkanskoj ruti puteva droge? Nekako, kada govorimo i kada čitamo o tim narkoklanovima, negde smo stekli utisak da je u jednom trenutku i Beograd i Kotor bio logistički centar. Dobro, što se tiče samih puteva droge, to je tradicionalno da heroin ide iz, pre svega iz Turske, da marihuana ide iz plantaža u Albaniji, sad imate i u Makedoniji, vjerovatno, a da kokain opet ide u suprotnom smeru. I to je poznato od ranije. Naravno, poslednje godine imamo drastičan skok ovih sintetičkih droga, ali to je veliki broj tih raznih vrsta se pravi čak i kod nas, znači to više nije isto nepoznanica. Pa, met i te droge, to može i ovde da se radi, to nije... To su laboratorije. Glavno da će ostaje ona tura preko... Izvini, Rajko, sećaš se sa doktorom Zarubicom kad je pala ona fabrika negde ovde u Sremu. I Ljubiša Lindo. Jeste. Znači, pogotovo ovo sa, naročito iz Albanije stiže marihuana i to je nekada, da kažem, tranzita. Što se tiče samo značaja Beograda, normalno kao najveći grad u regionu, tu se prepliču razni uticaj, velika novac, droga, dobro, veća količina sigurno konzumiranja droge u Beogradu, ipak je to grad sa širom okolinom, mislim da ima više od 2,5 miliona stanovnika. I normalno da se tu koncentrisali klanovi, to je izvor svega. Naravno, kao što je Žarko rekao, mi smo na tom nekom svetskom nivou, ne možemo da budemo toliko veliki igrači, ali normalno, centar regiona pa i ovog dela Evrope, ono stara je priča da je najbliži veći grad Budimpešta ili Beč u okolini, jasno govori koliki je uticaj Beograda, da je sav posao tu. Naravno, ne samo zbog da se u Beogradu
da je tu, ne znam, glavni tranzit za isporuku droge, nego i za pranje para, jer se kroz nekretnine kupuje po planinama, kupuje po Beogradu, ulazi u razne poslove, jer oni automatski, kad dođu do velike količine novca, pokušavaju da to uvedu u legalne tokove. Tako da je u početku, naravno, tu bio obračun klanova crnogorskih, to je stalo i prenelo se na ostale države po Evropi, jer je zabranjen ulaz, ali opet kažem, ti klanovi opet imaju svoje nove vojnike, videli ste, u poslednje ubistva su bili praktično klinci koji su ili narkomani ili za neke male pare, verovatno li su ucenjeni da pucaju i da mogu da prelaze da se dokaže, bi ga primili u ekipu. I možda da prelaze granice, znači ode u Crne Gore, u Srbiji, ode evo, na Pag ili u Hrvatsku, tako da je to za njih neki novi ovaj deo. Kažem, Beograd je ipak centar sveta i u tom, da kažem, kriminalnom miljeu i da sigurno da se tu sve dešava i da tu, naravno, pogotovo iz celog regiona dolaze i oni, jer ipak Velegrad i tu je šansa i da se zaradi, ali kažem i da se uloži neki novac, jer je najveće tržište. A kada govorimo o Crnoj Gori... Izvini, Jelena, prljavi novac od kokaina, znači i uopšte od svih tih kriminalnih radnji, se pere putem korupcije. Putem korupcije se pere. Znači, on se ubacuje u legalne tokove putem korupcije i onda se urušava finansijski sistem jedne države. Znate? E, zato je opasno to pranje novca. Kako? Korumpiraš istaknute članove vlade koji su rade u raznim resorima, ovo što je Rajko rekao. Gradnja, pute... Pa i te državni službenice. Infrastrukturni svi poslovi, dobijanje dozvola i tako. A to se sve radi putem korupcije. A mi, kao služba, nemamo razvijenu ovu finansijsku forenziku i knjigovodstvenu forenziku. Mi to nemamo. I onda mi malo kaskamo za svetom. Ali smo mi represivnim sistemom zaustavili malo to ubijanje po beogradskim ulicama i tako dalje, mada na Vračaru sad imate sigurno jedno 50 stanova koji su plaćeni najstrašnije na svetu, koji služe kao štek gajbe za drogu. Plati stan, recimo, 500.000 evra i samo drži drogu unutra. Jasno mi je. Rajko, kada govorimo o Crnoj Gori, u protekle dve godine bilo je čak nekoliko velikih zaplena u Crnoj Gori i to baš u ovim tovarima sa bananama. A onda, s druge strane, pričali smo o tokovima novca, pa smo došli do informacije da je Crna Gora jedna od prvih zemalja u Evropi, da je najveća uvoznica banana. Na 600.000 stanovnika. To je priča odavno. To je priča odavno, ali zanima me zašto je Crna Gora strateški važna u toj mreži. Pa Crna Gora pričamo o crnogorskim državljanima, pričamo o crnogorskim mornarima. Kao što je Žarko rekao da je jednostavno jedna ozbiljnija kriminalna grupa, nevezana samo za narkotike, ne može da opstane bez određene pomoći iz državnog aparata. Naravno, ne priča da je to organizovano samo, nego od pojedinaca. Dovoljno je na svakom nivou imate od inspektora do ljudi koji će da ih obaveštavaju. Videli ste oko ovih klanova sad u Belivukovog klana, gde su imali ljudi koji su obaveštavali kad odu na mesto pucnjave, od mesta pucnjave do ko će biti hapšen. Imali smo slučajeve da pobeda uteknu bukvalno u poslednji čas da celo proda akciju da. Klanu. Jedan je dovoljno... Mislim, nije to samo na filmu, nego sad se utvrdilo... Jedan operativac koji... nek prati šta njegove kolege rade i on proda tu akciju planiranu, policijsku akciju, proda vođi klana, oni se sklone ili podmetnu lažnjaka nekoga. Čekajte, da skrenu istinu. I tako Žarko, kad bi tako neko najviše prodao... Pričam sad samo da se vratimo na Crnu Goru. Znači, oni su, pre svega, znamo kako je funkcionisalo sve 90-ih od šverca, prvo cigareta, to je vjerojatno vremenom krenulo i... Pavle Bulatović je za tubin. Pa da, kokaina. I vidi se da je jednostavno država tu funkcionisala. Naravno, mnogi su se pravdali da bi zbog sankcije ratova ostala. Videli smo poslednjih godina, pa evo poslednji primjer, da su i Jovan Vukotić i Zvicer bukvalno išetali iz države, iako su bili pod strogom kontrolom, bili su prehapšenjem ubojica. Čak i na Zvicera bio planiran atentat, ono kad je s Belivukom i Miljkovićem išao ka aerodromu i da prosto nevjerovatno da iako su slobodni ljudi, da oni bukvalno nestanu.
I to sad otvara posle pitanja, ja sam to i ranije govorio, sad jako i u Turskoj ovo ubistvo, ne mora da znači da je odlazak, da ih odaju samo žene, znači to može samo da bude povod. Znači očigledno da neko dojavi, dovoljno je da klan ima krticu da kaže... Evo, utvrdilo se, Rajko, da je vozač stavio onaj ovaj GPS, zalepio za džip. Dovoljno da kaže da je u Turskoj, oni automatski nalazi. Sad su našli nove metode, ako ne mogu naši da putuju, angažovali su lokalne, mislim, bandu iz Turske koji je trebao novac i u optici je bilo tih 1,5 miliona. Znači jednostavno, ali pomoć iz državnih tih organa i vrha i ta strategija kakva je, od tih pojedinaca koji naravno ne možemo da krediti državu, ali oni su im tu odlični saradnici, naravno dobro plaćeni. Mnogi naravno su ušli te poslove pod firmom da prate njih, da se vade na to, kao zašto se slikaju sve, ali očigledno i po njihovoj imovinskoj karti, po ponašanju da su daleko zaglibili, ali dok se nije promenila, kažem, politička klima ili dok ne dođe signal iz inostranstva, to često zna ideja ili neko drugi da signalizira, da pošalju snimke, da vide se, da se jasno vidi da je tu o korupciji i sve. Ovako je zaista neverovatno da, eto, tako mala država. Ima 50 ubistava, oni su sad skoro objavili taj spisak, 50 ljudi je zaista ubijeno u ratu ta dva klana, koji se, vidim, proširio zaista na celu Evropu i pored ovih, znači, zabrana. Ali, kažem, ova posljednja dva bekstva, da vi imate dva čoveka koji su vrh vrhova, znači, živi, i pobjegli su im ispred nosa. Znači, ne bi mogao, ne znam zaista ko bi mogao da nestane tek tako. Pa ko je Darku Šariću ubacio, recimo, ovaj telefon da, i ovo u istražnom zatvoru? Poslednjih dana to, znači, treba se isto pitati ko je, to je zaista ne samo običan telefon, nego Skype. Ja sam bio ubeđen da mu je možda donosio advokat, pa da je to, on je čovjek imao... Darko Šarić imao onaj, ne je sa Sky aplikacijom, Rajko, nego onaj drugi, kako su zovu ovi telefone, Bože, što se koriste u tim zabitima gde nema satelitski, bravo, Jelena. U njemu su, pazi, u ćeli istražnog zatvora za borbu protiv organizovanog kriminala pronašli satelitski telefon. A doturio mu je telefon policajac naš u Beogradu, koji je inače poreklom iz Berana. I tako je pukla ona priča iz Hrvatske da je naručeno odatle dva ubistva u Hrvatskoj njegovih konkurenata. Žarko, da vas pitam, svojevremeno ste bili na čelu svog odeljenja. Ja. Da li je vama bila potrebna američka DEA da vam pošalje fotografije i dopis da je neko od vaših kolega policajaca korumpiran i da sarađuje sa kriminalcima? Da vam kažem. Sa tim ljudima ste bili svaki dan. Vidite, ja nisam imao u karijeri takav problem. Ljudi sa kojima sam ja radio po krvnim deliktima su bili vrlo, vrlo pošteni, časni ljudi, jer nije za džabe, kod mene je za 10 godina 6 operativaca ubijeno. Od toga dvojica su likvidirane iz zasede. I nikad, nažalost, to nije rešeno. A ova četvorica su ubijena u okršaju sa kriminalcima. Znači, našeg bivšeg načelnika Dragana Simića i Dragana Radišića, operativca, ubijeni su ispred svoje kuće. Likvidirani. To nije ubistvo, to je teroristički čin. Ubiti policajca na dužnosti je teroristički čin. To se kod nas zapostavlja, kaže, ubijen ministar odbrane, to je teroristički akt. Ubiti ministra odbrane na javnom mestu je teroristički akt. Ubiti policajca na javnom mestu i zasede je teroristički akt. Ubiti direktora nacionalne aviokompanije, to je teroristički akt. E sad mi možemo raspredati. Ali su vaše kolege gubile glavu zato što niste sa određenim strukturama u to vreme sarađivali? Da vam kažem, ova dvojica što su likvidirana, Dragan Simić, naš bivši načelnik krvnih delikata, i Dragan Radišić, operativac koji je bio, mi ne znamo motiv, jer to nismo nikad ni rešili. Nažalost, nismo mogli da rešimo. I ne znamo šta je motiv. Ova četvorica su u direktnom sukobu sa kriminalcima, ljudi stradali. A mi, korumpirani policajaca u mom odeljenju, nismo nikada imali. Da li vi kao profesionalac, da li biste znali da prepoznate takvog kolegu? To vas pitam, apsolutno, zato što, evo, Rajko je naveo koliko je ljudi sarađivalo sa klanom. Jelena, samo da vam objasnim. Krvni delikti u Beogradu, u to vreme pokrivali smo ceo grad u svim društvenim strukturama. Preko operativnog grada. Ne zato da bi mi kontrolisali šta ko radi, što to nas nešto interesuje. Ne, nego u slučaju da se desi u nekoj toj društvenoj strukturi ubistvo, da bi mogli imati čoveka koji će nam pomoći da to rešimo. Koliko je vaših kolega ubijeno? Evo, pođite, Rajko. Onaj Pantić u Jagodini. Evo, ništa nije rešeno. Čuruvija, tako je, ništa nije rešeno.
Ali sad tu možda, oni su ubijeni u vrlo jednom složenom i teškom vremenu. Ćuruv je ubijen za vreme bombardovanja. Moguće je to da je uradila i CIA da bi se ovde animozitet što veći podigao protiv aktuelne vlasti i tako dalje i tako dalje. Ivan Stambolić i tako. To su sve teroristički akti. Mi kao krvni delikti smo radili onoliko koliko smo mogli i koliko smo resursa imali na, na raspolaganju. Mi jedno vremenu nismo imali, naša tehnika nije imala prah da skine otiske sa lica mesta. Kad su one sankcije bile. Tako da bi nam pomoć stranih službi u tom trenutku mnogo Jelena značila. Policija mora na planetarnom nivou da međusobno sarađuje i to vrlo liberalno, da ja mogu mokole... Zato sam vas to i pitala, da li je moguće da Eurojust, Europol, DEA sugeriše srpskoj policiji da postoji mafijaška krtica, da to srpska policija u tolikom... Znači, mi ne pričamo o jednom čoveku koji je sarađivao. Zašto da ne, Jelena? To je mnogo dobro. Znate kako je... Ali da li to unutar policije? Znači, u toj mikrosredini? To mora država... Među kolegama ne može da se prepozna. To država mora da reguliše. Znate, te odnose između policija. A mi možemo prepoznati, postoje trikovi, znate, koje mi koristimo da vidimo da li neko... Sad mi kažete, prosto čovek proda akciju kriminalnog. Proda akciju za velike pare, da. Pa Bagzi je zavrbovo operativca bije onog Bezarević Branka, koji je radio u 6. upravi DB-a, koja je planirala rute kretanje visokih državnih funkcionera za 40.000 evra, prodaje Bagziju rutu kretanja pokojnog premijera Zorana Đinđića. Prodaje za 40.000 evra. Policajac izbije. Operativac zbije. Imate još jednu stvar, Jelena. Mi kad smo radili akciju Sablja, mi smo došli do podataka da je, recimo, UBOPOK pre atentata na premijera sve, ceo zemunski klan držao na audio i vizuelnim merama. Nekoliko dana pre atentata oni su nestali sa audio i vizuelnih mera. To je samo moglo da procuri iz policije i da oni promene telefone, štekove i desilo se šta se desilo. I, nažalost, svi su skoro na slobodi zaverenici u ubistvu premijera Zorana Đinđića. Sem Legije i Zvezdana Jovanovića i ovi će još malo da izađu iz zatvora. To su neke stvari. Mi moramo uvesti tako krivični zakon jak koji će biti vid generalne prevencije u borbi protiv kriminala. Ostalo nam je još malo do kraja. Rajko, volela bi da iskomentarišemo i najnoviju vest koju možete pročitati na sajtu kurir.rs. To da postoji mogućnost da će Luka Bojović do 15. novembra biti izručen Republici Srbiji. Pa ova informacija nije, da kažem, i jeste, nije iznenađenje. Mi smo najmanje jednom godišnje stigli na ta vest. Znači, zvanično, pošto je on tamo osuđen 18 godina zatvora po njihovim zakonima, on bi tek trebao 9. februara 2024. da traži, stiče pravo na uslovni otpust. Sad ne znam kakve imaju oni, kakve su njihove zakonske regulative, kakve naše. Koliko sam vidio u tom tekstu koji je došao iz španskih medija, koliko sam zaključio, znači on bi trebalo tih godinu i po dana da eventualno odleži u srpskom zatvoru. Ali naravno otvara se pitanje, njegovo znamo i sami da se on dovodi u vezu sa Škaljarskim klanom, da je jedan od vođa klana, s obzirom šta se sve dešavalo poslednjih godina i da je ostao naravno pre svega da mu ubijen brat, da mu umeđu vremena umre i otac. Brat mu je ubijen iz krvne osvete. I same krvne osvete. Samo iz krvne osvete. Znamo sad šta se dešava, koliko su Škaljarci sad na meti. On Špancima odavno nije interesantan, znači da podsjetim, on je, da kažem, nije interesantan, on je osuđen za držanje, nedozvoljeno držanje oružja, zločinačko udruživanje i ne znam još nešto, i falsifikovanje isprava. I zbog nekog ranijeg tog njegovog, da kažem, kriminalnog miljeja, verovatno dobio tako drastičnu kaznu, slobođenje za ubistvo Jurišića, tako da je on slobodan čovjek. E sad on je, kroz neke, čak i Kurir to pisao pre nekoliko godina, navodno je rekao jednom prijatelju da neće da živi u Srbiji, da je razočaran i u Srbiju, da želi da se vrati u Srbiji samo kao čegu. Sad ne znam koliko je to bilo pouzdano, ali je moguće da on, ne znam sad ako bude... On će u Španiji biti persona non grata, verovatno. Da, verovatno. Tako da ne znam, uglavnom zakuvala bi se sigurno situacija u podzemlju, u Balkanskom. Mislim, kad tad on će izaći da love sledeće ili 2024. A kažem, ako postoji neki pravni osnov,
a nije slučajno objavljeno. Kažem, do sada smo nekoliko puta na sličnu temu pisali, pa nije se to dogodilo, ali koliko se sećamo, on tek za godinu i po dana treba stiče to pravo zakonsko. Ako postoji neka osnova, verovatno će... I ono što je zanimljivo, on je u Srbiji slobodan čovjek, znači bukvalno su sve pravosnažno... Nema ništa ovdje. ...okončani postupci protiv njega. Da. Tako da će biti zanimljivo, mislim, on se sad vraća u igru, kažem, on je povezan... A možemo reći u Španiji, neću da idem u Srbiju, ne osjećam se bezbedno i hoću da ostanem u španskom zatvoru. Može i to da kaže. A to mi isto interesuje, on je striktno rekao da neće više se vraća u Srbiju, da bi eventualno došao na grob brata i oca. Oca, da. Sad ne znam koliko je to, kažem, prošlo je 6 godina od tog teksta, a verovatno i zna da bi bio ugrožen s obzirom na sve ove okolnosti koje su bile. U većini slučajeva se on po našim inostranim medijima pominjao kao jedan od vođa škaljaraca koji je praktično ostao obezglavljen, tako da... Drugu bio braću Šaranović. To su perjanice bile crnogorskog podzemlja. Koji bi njegov status bio ukoliko bi čovek ipak poželeo da se vrati u svoj grad gde mu je i porodica? Kako misliš? Pa kažem, on je slobodan čovjek u Srbiji. Kakav bi status, kažete, u Španiji? Pa evo, Rajko... Morao, zato što je strani... Rajko je naveo da bi došlo do... Da, oni mogu da ga promosi. On je državljanin Srbije i on može ovde normalno da živi. On može ovde normalno. Slobodan čovjek, jedino da postoji taj uslov da bude godinu i po dana. Šta znači normalno za Luku Bojovića? Pa znate šta, Luka Bojović ušao u ozbiljnu priču i teško može odatle da se izađe. Znate, kad uđete u tu priču, nema izlaska iz kokainske priče, nema izlaska. Znate zašto? Zato što se ljudi boje da ćete da prodate mrežu. On zna celu svoju mrežu. Jako je bio u zatvoru, on je upoznat bio kako mreža funkcioniše, koliko para se zarađuje, gde je pala droga, gde nije i tako dalje. Nema izlaska. On će nastaviti to da radi. Možda će modus promeniti, možda će, što Rajko kaže, otići iz Srbije na neko drugo mesto da živi. Ali znate kako? On, ako dobije persona non grata u Španiji, dobit će u celoj Evropskoj uniji. E sad, kakav bi status imao da ode za Južnu Ameriku? U Sjedinjene Američke Države ne verujem da će ući. Evo vidite, Zvonko Veselinović je dobio zabranu ulaska u SAD. Zvonko Veselinović. Iz kojih razloga stvarno ne znam. Naser Keljmendi iz Sarajeva, ovaj narkodiler, i on je dobio zabranu ulaska u SAD. Dobro, Mile Dodik je dobio iz drugih nekih političkih ovih razloga i tako dalje. To Amerikanci strogo vode računa. Luka će u početku biti ograničen sa kretanjem. 18 godina provesti u zatvoru kao član organizovane kriminalne bande, njemu će vrata suda biti zatvorena i bit će pod jakom policijskom kontrolom. Najmanji njegova greška koju napravi, posebno preko ako je negde napravi, dobit će 3 puta po 18 godina zatvora. On više nikad neće... Koliko sećam, to je bilo Nivica. On je bio optužen za taj ubistvo praktično Jurišića i nije dokazano. I onda su mu... Teretili su ga neki na sudu, Rajko, i za rad sa kokainom i tako dalje. I našli su mu ogromnu količinu para u stanu. Ogromnu količinu para su mu u stanu Rajko našli i on nije mogao da objasni poreklo. To u Srbiji možeš da ti nađe neko 5 miliona evra i da kažeš moje pare i nikom ništa. E, tamo moraš da objasniš svaki evro odakle. U zapadnom svetu. To je ta finansijska forenzika koju mi, Rajko, nemamo. Nemamo, nažalost, nisu krivi policajci za to. Nego jednostavno država mora malo da uloži sredstava, da pošalje ne na obuku mesec dana, nego na 1 godinu, 2 dana mlade tužioce. Ali da prvo potpišu da će narednih 15 godina raditi u tužilaštvu finansijsku samoforenziku. E, onda ćeš ti uništiti organizovani... Tako je, da stalno prate trendove, oni su isto vešte i advokate i stručnjake koji... Rudy Giuliano je uništio njujoršku mafiju, New York City, ne New York State, nego New York City, Rudy Giuliano, bivši gradonačelnik, on je i tužilac bio. On je uništio američku mafiju finansijskom istragom. Samo u tokove novca im je ušao, svi su dobili doživotne robije. Jedino Joe Gambino se izvukao i on je umro prirodnom smrću. Jel je neko drugi preuzeo delo na sebe. Jelena bez toga, bez upraćivanja prljavog novca od kriminalnih aktivnosti, ne možete razbiti organizovani kriminal. Jel vi, kad uhapsite ljude koji peru novac, oni će na sudu da bi se izvukli reći koga su još morali sve da ubiju po nalogu svog gazde. Znači, rešavate i ogroman broj nepoznatih ubistava koja ste imali. To je sve povezano.
Jel ne razumete što sam vam rekao? Razumem, razumem apsolutno, ali nažalost nije ostalo dovoljno vremena da govorimo o finansijskim istragama klanova koji su kompromitovani, koji su na sudu u Srbiji, finansijskoj istrazi protiv Darka Šarića, protiv klana... Evo prosta stvar, Darko Šarić je kupio Futura Plus za 500.000 evra od Sanje Bokana, žene pokojnog Vanje Bokana, onog što je ubijen na Glifadu. Došli su i rekli advokatu, naša, jel ti dosta 500.000 za trafike? Šta je on čovjek morao da uradi, nego da kaže jeste? To je ono, ponuda koja ne može da se odbije. E, to je to Rajko bilo. I sad da dođe policija, finansijska, i da kaže, gospodo Šarić, odakle vama 500.000 evra, gde radite vi? Kraj. Gde plaćate porez? Kraj. I znaš već kako ide dalje. Hvala vam. Hvala i vama. Žarko, Rajko, hvala najljepše na večerašnjem gostovanju. Poštovani gledaoci, došli smo do samog kraja vrlo interesantne emisije. Ostanite uz program Kurir televizije. Hvala vam na pažnju.